javi se, brate, javi se sad, be, brato. Alo, brat moj. Ju, koliko sam srećen što si se javio, brate. Brate, prete mi opuštenom likvidacijom. Kamataši, be, brato. Znaš, kao dali mi 1000 evra pa mi se smeju i tapšu me po rame, u stvari ništa nije smešno ni za tapšanje po rame, be, brat moj. Kako, šta je problem, zakasnio sam 5 dana, brate, šuška se o ranjavanju, brate, metkom u koleno. Putem metka u koleno, be, brato. Nema ša, au, nemaš ti štake da mi pozajmiš, be, brat moj. Nemaš ti to. Ajde, će se čujemo. Ću se utepam. Razmisli, be. Razmisli. Alo, betonka. Bato, dođi ispred menjačnicu za čas. Ništa, spec te pita, brat, nešto. Ajde. Aj za pola sat. Ajde. Slušaj me sad, bato. Drži ovaj nož, brat. Drži. Ulazim u menjačnicu, dužan sam na kamataši, bato. Znači, ako se neko nešto buni, brate, filetiraj. Jel ti jasno? Au, brate, brate. Sad me stvarno mrziš, be, brate. Što mi radiš ovo, be, brate, be? Pomagaj, be, tom kako ti pozajmljivao 2 lista i sredinu, celu osnovnu školu, be, bato. Ja, pomagaj na brata, be. Au, brate. Ajde. Ajde. 4. Sad. Lagana pljačkica, svina podbe, miševi. Nemoj da gaziš tu, brate. Viš da piše da ribali, be, brate. Pod. Si ti normalan, be, betonka, be. Krademo, be. Robi gi. Betonka, bato, vezuj bambija, mrševuvu. Ja ću debelu. Nasukaj se na pod dole, be. Strvino jedna. Pomeraj se, be, svinjo jedna, prvo mi kaži, gde ti je ručak? Gde ti je ručak, bre? Opa, KFC se jede, a? Plata iz menjačnicu, a KFC jedeš? Široko! Ima li nešto unutra? Jedno batače si ostavila, be, drčnice. Ovo ću ubločim ja. Može, a? S kokoškice se ozvešavaš, a? Krasno. Fino. Kapital de? Monete lagane desu. Debela ne čuti, ne zeze se, ni doktor Edgar te neće zakrpi ako te izvrčkam sa nož. Bato, spasavaj me, brate. Bato, što me mrsiš, be? Jao, što si ja sposoban, betonka? Puštaj betonku, skeletor, da ti ne naostrim nož od koske, usta te jebe. Ljubim pendreci, pre svega Čiko, brate, gospodine inspektore. I značku ljubim. I to je sve što imam da vam kažem, be, brate. I ništa, ja sam došao, kaže, dođi do menjačnicu da razmenim 10 evra, brate. Vi ćete časti, brate, sa neku pizza piroškicu, ovo ono. I ništa, brate, odem ja. I on, brate, izvadi nož, be, brate. Ma da, be, brate. Nema kameru u menjačnicu, a? Pa to je to, brate, sve što sam vam rekao, tako je. Da se branim sa slobodu. Hvala vam puno, Samo da vam kažem, brate, sumnja mi da je konzument. Lagani, a? Pa, znate ono što se puši ovako? Marihuana, eto, ne znam, ja se ne razumem. Proverite mu krv. Ne znam ništa, be, brate, be. Ne znam ništa, be, kune vam se, be, brate, be. Šta rekao? U istregu, a? Mrzite me, brate, be.